Javno komunalno preduzeće Bukulja izradilo je akcioni plan za dugoročno održivo i stabilno upravljanje sistemom vodosnabdevanja. Pomoćnika direktora Gorana Dragojevića pitamo šta je cilj ovog akcionog plana. Tako je. Mi smo u javno komunalnom preduzeću Bukulja, znajući kakva je hidrometeorološka situacija i kakva je problematika sa kojom se suočavamo već dugi niz godina unazad, nastojali da idemo u susret događajima i da sada faktički već u ovom zimskom periodu definišemo neke mere i aktivnosti kojima trebamo da se bavimo u nastupajućem periodu kako bismo spremno dočekali prolećni i letni deo sezone. Posebno imajući u vidu saznanje kakva je bila prethodna godina što se tiče padavina, što se tiče ekstremnih toplotnih talasa tokom letnjeg perioda i usled velike potrošnje vode koja je bila aktuelna tokom prethodne godine. Tako da suma i rezultanta tih nekih naših aktivnosti, promišljanja, planiranja i tako dalje jeste bila izrada po prvi put u komunalnom preduzeću, a koliko ja znam po prvi put i uopšte na nivou lokalne samouprave, izrada jednog sveobuhvatnog akcionog plana koji treba da definiše i kratkoročne i srednjoročne i dugoročne mere kojima trebamo da se bavimo kako bismo predupredili negativne faktore eksterne koji deluju na vodosnabdevanje. Tako da je cilj ovog akcionog plana koji je za sada donesen i usvojen na nivou preduzeća. U narednom koraku se nadamo da će opštinsko veće Aranđelovca dati saglasnost na taj akcioni plan, što naravno nas ne sprečava da mi neke mere koje su naše interne aktivnosti već sprovodimo iz tog akcionog plana. Cilj jeste da se na jedan sistematičan i celovit način pristupi bavljenju ove problematike, jer akcioni plan definiše zaduženja, odgovornosti, ovlašćenje i konkretne izvršioce po konkretnim merama. Tako da su neki zadaci na samom komunalnom preduzeću, drugi zadaci su na lokalnoj samoupravi, skupštini, opštinskom veću, nadležnim opštinskim inspekcijskim organima koji trebaju da nas podrže i proprate kroz usvajanje određenih akata i odluka da bi ovaj plan u punoj meri zaživeo. I s treće strane, naravno, bitan faktor jesu i svi naši potrošači, odnosno građani opštine Aranđelovac koji treba da nas takođe podrže i bez čije saradnje mere iz ovog plana ne mogu da daju pun efekat i pun rezultat. A one, te mere koje su definisane u planu, podrazumevaju s jedne strane pre svega namensko i racionalno korišćenje ograničenog resursa kakav je voda za piće, s druge strane smanjenje količina neprihodovane vode i smanjenje neracionalnog i nenamenskog korišćenja prerađene i distribuirane vode i s treće strane u saradnji i sa medijima i sa svim potrošačima da ovu raspoloživu količinu vode, neznajući kakva će biti hidrometeorološka situacija u nastupajućem periodu, što pametnije, bolje i odgovornije koristimo. Tako da faktički to održivo vodosnabdevanje ima za cilj da na nivou preduzeća uspostavi kontrolu vodosnabdevanja od prve izvorišne, odnosno akumulacione tačke, u našem sistemu to je pumpna stanica Kačer, do najudaljenijih potrošača, a neki najudaljeniji potrošači u određenim seoskim mesnim zajednicama su udaljeni i po 35-36 km od tačke filter stanice. Tako da je reč o jednom širokom sistemu koji zahteva odgovoran pristup i ozbiljno održavanje, jer je ukupna dužina mreže kojom mi raspolažemo vodovodne oko 500 km, što distributivnih, što transportnih cevovoda.